Petrovića, evo, da imate lepu usta. Jel spreman, Viktor? Mahni mi ako jesi, super. E sad, hvala još jednom svima. Jel želi možda još neko nešto da kaže? Ili ćemo da dođemo do onog najsvečanijeg trenutka? Ja ću i vas da zamolim da polako priđete ovamo. Mesta, jer nam stižu sa našom bakljom. Maša, to je jedno naše čudo malo koje igra šah, učesnica Dunav osiguranja sportskih igara mladih, bila je sa nama na međunarodnim završnicama. Uz Mašu tu su Dunja, Anja, Marta i Ana, košarkašice Bagdale i Viktor, neka krene plamen. Da im se ti prijateljstva, dođi će ta čuvena rečenica da je vreme da se družimo na sportskim terenima. Evo i stižu. Gari, da vam poželim da ste pre svega danas, naravno, mnogo sreći na sportskim terenima. I neka igre počnu! Hvala još jednom što ste danas, što ste vi tako lepi i nasmejani. Uživajte danas! Da li je lepo ovde?